U čemu je fora, brate? Šta crtaš ti? Pa ovo je jedan čiko. I šta s Ovako- tim čikom? Malo poznatiji, jedna lična. Prvo slovo je ovo. A ja izabrala lično sine. Ma. Muđa. Neće. Jel to C, brate? Mhm. Kako sam ja pametan dečko, brate? Pogodio si pre mene, brate, kakav si ti. Koliko se drogira se. Veruj mi, nije mogo da se drogira iz kojeg je ver. Mozart. T. Da napiši brzo. Mozart, brate, Mozart. Pardon. Mozart. Mozart. T. Kaki likovi, brate. Pa znao sam. A crnac se zajebava, brate, boli gubi. Zato što ne piše. I šta sad to predstavlja? Što ova budala? Alpe. Vidio, ovo je pogodio. Ja, lako je, brate. Brate, Šta je pustinja? Koja pustinja ima, brate? čujem... Pustinja u razvoru, pustinja je reč. A čuj mene plaža. Ovaj lik ne piše ništa, brate. Pa mi ti kažemo šta je Burazeru, ti kažeš mi tačno. Gubim se. F. Pa ja izaberem lako, a ne... Šta je to? Halo? Parfem, sine, parfem. Kako će biti parfem? Kako to nije, brate? Šta ono liči na TV, jebote? Pogledaj poene s lijeve strane, brate. Piše ti koliko ko ima poene. No, dvereš. Fuck. Pa ajde crtaj. Brate. Ne. Ne. Znam, ne zna lik. On izabrao samo... Aj napiši šta je, da možemo mi da... Lik dobije autizam na mišu, sine. Kako nisi znao da nacrtaš to, bre? Šajim se, ne bi ni ja znao, ne već.
Sve 3 u 1, brate. Gumica, Biblija. Kuran. Da li ne znate šta je to, brate? Dobro, Digitron. Digitron te snašao, jesi ti normalna? Crnac, daj hint. Bukvar, brate. Kako se drugačije kaže bukvar? Knjiga jebote. Aj, Ovo ne znam šta je... Kako se crta knjiga jebote. eto, to je to. Gotovo. Srpski. Crnac. Osmi, brate, osmi. Jesi ti lud? Aj reci šta je, brate. Snimak? Nije. Snimatelj nije. Hvala. Snimiti, sine, rekao vam je 5 puta, jebate. Ne znam, ova ne priča. Od prilike. Opa, vratila se.
Pevanje je blizu, brate. Samo nije pevanje, nego... Ma pevanje je u pitanju, brate, samo pogodite šta je. Nije silovanje crnca, ne bi tebe nikad. Trebam ti mater. Evo, sjetila se da priča, bre. Ja, imam bronhitis. Malo je to. Šta je, bre, ovo? Gangula. Spartanac, brate. Šta drži to, sekeru? Ja sam drvoseča. Grobar. Lumberjack nije, ali... Aj ti, što crtaš, daj nešto da znamo šta je. A sam čuknuo lakat, sine. Doba. Drvo. Šta doba? Pa kako se kaže, brate? Šta je? Ja ne znam ni šta je, evo. Kim... Šta, bre? WTF? Šta bi kamene doba, jesi ti normalno? Ja dalje ne znam šta je, bre. Upisao sam. Kako šta je, bre? Eto ga.
Ko je pogodio? Ja, kako se zove to, brate? Pokemon. Kako se zove? Ja, sunce ti je. O. Pokemon. Ja. Oj, samo crtaj kaže, ali nije bitno to, nego ovo drugo. O, već pogodila, brate. A jes glupo je, jebate. Slamka, nije slamka, nego moraš puno reći da napišeš, brate. I to na srpskom. Jesi, brate. Slamčica. Nema Hvala. na čemu. Ovaj ne piše nikad, brate. On nikad ne napiše. Azija. Sad ću vam nacrtam Aziju. Ovo ne znam da crtam, brate. Nije Azija, opustite se, brate. Ne znam kako nacrtam, brate. Vidi kako pogodio majmun. Evo i ova zna. Neko. Tako u krugu. Ja, ovaj sad će mozak mi kuje malo. Ma jok. Vidi. Jes lako je. Hajmo crnac. Lopta. Isus Krist. Pa šta bi? Šta bre? Šif. Prešao si me, brate, za 500-600 poena.
Ja, pogodio. Pogodio i crnac. Sunflower. Da. Medved, brate, na srpskom medved. Kad je rekao ribu i med, brate... Bungee jump, to ću da vam... Bungee jump. Gledajte sad ovo... Ovo vam je ona skupština što je bila u Beogradu. Znaš, ono. I ovdje su bili oni ljudi i držali one, ono, znaš ono. Ne, kako to liči na mobilni, brate, sti normalno? Brate, kad ljudi prave nerede, brate, ispred skupštine i to, kako se kaže to? Pa ja crtam, a ne pogađam. Aman, ja crtam. Demonstracija. Ovo je dok izabere reč. Ovaj se molim dođe i obriše, bret. Zacrtao je. Spužva. Molim. Ja, morate na srpskom... Kako se kaže kod vas to, Vorna? A dobro, to... Brate, puzle. Napišite samo puzle. Uspeo. No. Nemam kuću. Molim. Kako nije prosjegao već?
da se ja setim šta je on. Beskućnik, beskućnik. Sad će napiše Anela. Mi, mamu, amu, ju, ja. Sa S, brate. Ja, kako je dobro jebote. Jeste, ali... Trezvanske. Bravo. Samo ja sam pogodio. Sin. Dok sam ja nabo da je sin. Joj. Pa daj reci kad je jednostavno. Ja, kako nije? Kako? Pa Hofinger. Kako nije? To se kod nas kaže Hofinger, brate, to nije srpska reč. Da. Nema veze. No, opušten. A znaš da nema hrvatski? Ništa stavili kao hrvatski nema da se... Kolica za kupovinu.